Ermina Pašović pokušala je da odgovori Anabeli Atijas na pitanje u igri istine da li će oprostiti Gagiju Đoganiju. Međutim, tokom njenog odgovaranja Nina Babiću je gađala čepom od flaše, a onda je Pašovićeva želala da joj uzvrati. Nikada Gagija ovo neće oprostiti, mene je grizla savest u oktobru, zbog toga sam prelazila preko mnogih stvari. Počela je da objašnjava Ermina, a onda je zamalo pogodila Zoricu. Jebem li ti mam, šta, da ginem ovde, umalo si mogla glavu da mi razbiješ, zašto se gađaš ti uopšte, vikala je Zorica. Zorice, izvini, molim te, nisam htela tebe, već Ninu, pravdala se Pašovićeva, a Zorica je napravila pravi haos.